dobro. Ajde, slikaj. Ajde, više slikaj. Petičica. Sve i sve. Gotovo, puštaj. Jebem te, glupa. Pa, magarče, sad ti rekao da me ne puštaš. A izvini, šefe. A nisam... A evo, a nisam namjerno. Pa on je rekao, pusti. Što si rekao, pusti? Jebem li ti kevu, dupeto tvoje manijačko, pičkava matera? Kako to voziš, idiote jedan? Mamu ti jedno, pa vidi, ispiša se po novom modelu. Vidi, izlazi iz kola. Jao, lepote, aki vadirac sportske rekvizite. Šta je bre, federi? Sad ćete da naučite kako se vozi sa slomljenim kolenima. Pička li vam, matera, daj vam se. Da mašeš me ti, mamu, ti jebem. Hoćeš sad te ručice za potvalu da ti necepam, a? Hele, magarčine, kiša na sve put. Ovo je nije iz našeg sela. Šta vreneš? Šta je pičke jedne, pederske, a? Ej, ljudi, ima pištolj, ima. Jeste se ustrali? Dođi, dođi. Koga jebe? Ko te jebe, bre? Vidi, ovi ne bave ni utoku, brate. Ajmo, Aki. Jebi bre, se ljoberu! Jesi to popišao po licu malo, a? Čim je ono maše? Šta je ono, klik laki? Dođi, dođi te, dođi! Pičke jedne, peder! Ko peder, bre? Ti, ti, glava ti! Mislim da tebe gledam. Meni se čini kod tebe da je. Nije, nije. Dođi, pičko jedno, dođi! Dođi, dođi vamo! U zari nemoj, doći ćemo mi tamo, nemoj se zamarać. Sad ćemo napravim razdeljak. Do života. Dođi, pičko jedna. Ja ću onog malo. Dođi. Koga jebe? Jebe mi ti, mojko. Ti jebe. Stanite, stanite, stanite. Gospodine Duško. Gospodine Krtola. Pa, stanite, ljudi. Ovo je naš poslovni prijatelj. Gospodine Krtola. Otkud vi u Barandi? O, zameniče, jurite, jurite, a? A ograničenje u naseljeno mesto, 40, ništa, a? Ne jebete živu silu, a? Šalim se, šalim se. Ja poslom. Otkud vi? A evo, i ja poslom. Ljudi, bacite to hladno oružje. Ovo su sve poslovni ljudi, ljudi budućnosti, ljudi vizionari, a ovo je gospodin Krtola, naš čovjek od posla i novca. A, lepo rečeno, hvala, hvala. Ovo je Batrić, predsjednik mesne zajednice Baranda. Izvinite, malo smo žurili. Neka, neka, svi mi negde žurimo, je li tako? Batrić. Antić. Zatim, tu je naš... Vražalić, drago mi. Vražalić, drago mi. Antić. A ovo je najčuveniji baranđanin, gospodin Vulin. Izvinite, na ovo malo hladnije u dočeku. Petar. Fera! Ja sam Dule. Drago mi. Zoviš. E pa, baš smo se lepo sakupili. Ja predviđam našoj Barandi jako svetlu budućnost. Ima da je izgradimo, bit će sam centar sveta. A ja sam zato i došao ovde, hoću da napravim od ovog sela mali Garmin Spatter Kirin. Oh. Malo je ravno, do duše, evo. Teško to žičarova. Ma ima da izazovimo tektonske poremeće ako treba. Ne, pojte, pa a to je vanredno, Batriću. Ako iko može da podigne privredu u Barandi, to su onda ova dva gospodina. Apsolutno, apsolutno. Da, da. Nama je samo to potrebno. Mi zemlje imamo, imamo radnih ljudi, nama treba novac i treba znanje. Imamo izbjeglica ovdje. Svaka kuća ima izbjeglicu. Čekaj, čekaj, gdje onaj... Gdje onaj što slika ona izbjeglica? Posanac! Evo, evo. Dođi ovo, Posanac, dođi ovo. Evo, evo. Sakrio sam. Ajde da se slikamo, lepo. Ajde, ajde. Dobar kovačim, ovo je prvi susret. Nije na odmet, što se kaže. Ajde, slikaj, slikaj, ovo je istorijski trenutak. Može samo malo majzla gore. E, tamo.